Javasi ima. Ja sam Nađa. E, ja sam Gina. Kako se ti zoveš? Aleksandar. Aleksandar. Ljudi, danas nas troje prankujemo Anđelu. Uglavnom, hoću da vam objasnim... Šta ćemo da radimo ovako? Gina i ja smo razmišljali šta da snimamo i prvo smo htjeli da snimamo gimnastiku sa vama, onda smo odlučile da ja treba da prankujem Anđelu kao revanš i oni će mi pomoći od toga. Sad, šta ćemo mi prankovati ovako? Anđela je malo pre sa Čikom ovdje u sobi kod nje radila neke, sređivala neke bitne dokumente i popunjavala neke bitne papire koje su potrebni za nešto. I... mi ne znamo gdje su ti papiri, ali ja imam osjećaj veliki da su u ovome, kao da bi ih zatvorila. Tako da ćemo da uzmemo te papire i vas dvoje ćete da ih uništite. Ali, da se ono ne bi stvarno naljutila, nećete stvarno da ih uništite. Nego ću ja da uzmem, da ih sve isfotokopiram, da originale sklonim, a njima da dam fotokopije da one skroz izžvrcaju. I samo ću da postavim kameru do njega i da je pitam, a tebi treba oni papiri? Tako da, ali možda misliš da će se uplaši? A nemoj to da pokazuješ, okej? A može? Idemo! Kaži like! Mać! Like! Like! Ovdje su, samo da Anđela neđe, ovdje su papiri koje sam videla. Uzet ćemo par, može? Ne, ne pare, nekoliko papiri. Evo, kuzi se. Ću vam fotokopiju. Ja promovali gdje što je. Zdravo, dve lepotice. Sedi preko njih. Ja sam psa. O, pazi. Polako ćete vas ubodim s ovim. Idem ja na fotokopiranje. Učila sam. Gina ne zna kako se fotokopira, ona će da me snima. Ovako, otvoriš ovo. Ha? Uzmaš papir i staviš ga ovako. Pogledaj ti. I onda odeš na color. I sad ću to da se fotokopiram. Uglavnom, da čekaš da izađe. Šta kad će da ide? Kad će da... Gde je? Vidiš? Vidiš kako izlazi? Izlazi! Nećemo pokazati šta je, tako da gasimo. Imamo prvu. Sad ću druga. Kaka si ti vlogerka, lepoto. Znaš da ukreneš da snimiš sebe. Wow! I sad će papir. Fali mi jedan okac. Pogledaj. Strašno. I drugi papir ide. Ovo će nam biti potrebno, vidjet ćete šta je to. Posljednji papir se štampa. Ovo su originali, ovo su ti. To ćemo da radimo, ćemo da ispišemo. Da. Ovo su naši mali kriminalci, ovo će biti scena. Krajma, sedi tu. Gina, sedi. Aleksa, uzmite flamastere. I žvrcajte po ovim papirima. Bilo koji. Samo žvrcaj svuda, Aleksa, crtaj. Crtaj. Crtaj levo desno. Crtajte svi, uzmite jake boje. Daj mu neku jaku, daj mu plavu boju. Daj mu plavu boju. Taj, ajde. Crtaj. Žvrcaj. Sad ćemo postavimo kameru i ja ću pozovem Anđelu. Vi žvrcajte svo vreme. Može tu da stoji kamera. Moramo da ugasimo. Da bi se vidjela. Gina, ti sedmi, molim te da bi se vidjela Anđela. Ajde. Tako. Ti stoj. Anđela, dođi malo da se. Ono sad nešto radi. Čekaj. Tufe. Ne, ove, za tamo imamo i vrijeme lepo da izžvrcaju, ova dva su već izžvrcali, evo žvrcaju i ostale. Čekaj, ovaj stavi ovako ovdje, kao ovaj, da ih malo razbacamo, pa kad Anđela uđe da se iznovi. Metnica kaže, Gina, ajde njega da bacimo na zemlju, on je kao pao. Evo vam zanimljivo? Nako, mene dobro.
hljebo. Inače, moram da kažem za sebe veoma private school girl outfit nekako, jel da? On se čini. Sad ću da pozovem. Papo! Gdje si? Šta je to? Šta radite to? Ko vam je to dao? Odakle su uzeli? Odakle su uzeli? A to da bi to nešto? Da, Nađa! Što? Si normalna, to smo malo prije popunjavali. Si normalna? Što ja? Pa šta si im to dao? Šta ste radili to? Ko vam je dao to? Ko vam je dao to? Ko ti je dao to? Ko je to? Znači, ne smij se! Šta je s tobom? Šta je s tobom? Pa ne, ne znam. Šta sam vam rekla ja za moje stvar i za papir? Šta sam rekla? Ja smijem da se diram? Pa dobro mi je strašno da budiš. Ti si se njima u sobi. Sad ću joj kažem. Hodi ovamo, prepojmo te. E, pogledaj. Prepojmo te. Evo, slušaj. Hodi ovdje, ona film fotokopi. Ona film fotokopi. Znači, sve si izmiješala. Nisam, to je samo ovako bilo, redom sam vratila. Ona je žuste film fotokopi. Tak je tva! Ne znam mi pisao! Si ti umro! A još ti pitaš ko ti je, ko vam dao ovo? I kako mišljenje za Brenka je uspio? Da! A si poverovala? Da! Ne, neći, ja sam ostala šokirana. Nogu da može ide! Stvarno si poverovala? Da! Juh! Cezor, se videla sam kameru kad sam ušla, ja sam mislila da vi snimate nešto jer sam mi rekao da sam se video. I mislila sam da ste u mem to, da ste u istom trenutku uništili mi stvari. Zina, dobar prank, baci kosku. Baci kosku. Bravo! Ajmo, utroje. Baci kosku. Ovako. Oće? Ne, utroje, ajde. A, dje, to. Ovako. I sad taj preko? Ali sam metama. Metama i tvoja. Bravo! Prankovali smo Anđelu! Bube moje. Žuska je kada... Kaj? Kaži moj... Ajde čekaj da pokažem. Da prankujemo njega. Nemoj Anđe da se naljuti bez njih. Okulaš i trist. A nemoj, pazi spolako, ti mi to će da kažem. A neću, ono ću da mu kažem. Daj mi onaj dole papir. Daj onaj papir, Aki. Idi odnesi. Idi odnesi, Čiki. A neću ti dara na njega. Daj mi žuljaš. Evo ti snimam se. Nam je prank. Uhuuu! Uspeo je!
Znaš ti kako je facu napravila kad je ušla u sobu? Zamisli. E, ali vidi stvarno šta se desilo, ovo se briže, jel da? Ide donesi maramicu jednu, iz kupatila. Lepo smo se nasmijali, iskreno, sad ćemo da brišemo samo i ovaj anđel. Kompjuter. Ne tu, vlažnu maramicu, Đina. Vlažnu maramicu. Vlažnu maramicu. Imaš i u WC-u i u kupatilu. Uglavnom, nadam se da vam se ovo, prank svidio, ako jeste, like, comment, share i su. Bye!